Vidi ovo dvojicu. Ja loti pred! Gang, gang. Jedan. To sam danas kupio. A da? Bravo, Pikr, gotovo. Sad neću. Usred skreša. Sad je moja. Doslovno ću ga u vodi, izbušit ću ga sam da ga ti ne dobiješ. Izbušit ću ga na kraju snimanja sam da ga ti nemaš imati. Gledaj kaj sam osvojio. Osvojio, brate. Kak si to osvojio? Unicorna uzao ovaj Znači, krav. kak je ovo unicorn? Aj mi ti to molim te objasni. You mess with Crabble, you get the stab. Cringe na mak. Kak sam ja brutalno snimio ovo. Čapili Pikrit mobil. Kako to ide? Dolje ti za rikvac. Da, Pa nije Pikrit. Ko si koji volanom nosim, ne pogledaj. Kaj zašto to tak ljulja? A, mahnu dedu. To je njegov deda. Da. Pa realno možeš sam dolje cijeli krug napraviti, pa opet doći tamo. Ovo ti je moja bivša kuća. Da, rekao mi je Pikrit. Evo opet dede. Ja bio to. Jao. Mi smo tamo... Bruc me oteo. Oteo me doslovno, ja nisam sudjelovao. Šljap, šljap. Jel to mala žena Ena? Ludi Kruc. Opet ukro Pikrit u auto. Frajer se zbedirao, morao se sjest tu sa strane. Gdje ćemo ubit Enu. Kaj ti imaš na glavi, li? Kaj mi reći? Doslovno ne znam. Ovo tu ti je classic shot koji moraš doživjeti u mojem videu. Stvarno nije dalo. Ne znam, to... Mona smrade. Ultimativni meč. Ena vs Pikrit. Za 3000 kuna. Kak si to fulo, Pikrit gotovo, doslovno. Gotovo. Pikrit osvojio 3000 kuna. 3000 kuna mi je dužna. Vruća mi da, bolne briga. Mićo, daj reci, evo te. Daj reci! Kurac, onda ima raj. A Pićo snima, samo koji uvijek. A kad misliš, ja sam još gore gol, kužiš. Ja ću stavit samo dolje, one. Jeb ti. Žuta. Pazi, sigurno ima žutu jer je rekao žuta. Ne, žuta. A da. 5 devetki sam imao. Uno. Okej. Jeba. Zelena. Ti igraš jedno? Da. Viš da ona igra, jel? Kog ti igra? Pa imam kartu, ja. Zelena. Super. Ja tebi dao. Pa nisi ti, moraš mijenjat karte. Kako si me skužio? Ne znam, stvarno ne znam. Prvi sam ušao u auto, pobjedio sam. A ja sam već bio u autu. Yo, Spidey Kruc. Nisi ja. Sad ću vas ekspoza doslovno. Kruc. Jel mi je kamera iza? Ne. Kakav ti Spider-Man bio, Bruce? Meni je bio najjači film u povijesti filmova. Ajde, daj, A dobro, tebi nije. Tebi Ena. Ali tebi tak svaki film koji pogledam. Kaj ti? To si doslovno ti meni si. kažeš, bre, svaki film kaže ovo je top 3. Problemi na cesti. Ja sam rekao da je ovo meni najbolji Spider-Man film koji sam ikad gledao. Nisam rekao da mi je najbolji film ikad koji sam dobro, gledao. meni je. Najbolji film ikad koji sam gledao Bohemian Rhapsody, to sam rekao 1000 puta. I nikad nisam rekao ni jedan drugi. Kaj Bog, doslovno. Daj, bjeri. Aj Bog, aj Bog. Sad smo doslovno mogli gledati Spidermana i jest piletinu ždera da budem debela svinja za ljeto, ali ne, mali Sofiten mora ići promijenit hlače.